Mi smo do sada preduzeli mnogo toga, obratili smo se svima za koje smo mislili da mogu nešto da učine, dakle i Savez jevrejskih opština i jevrejska ambasada, odnosno izraelska ambasada i arhitekte u Beogradu, naravno velika nam je podrška i Zavod za zaštitu spomenika iz Niša i došli smo u fazu da pored ove sada neke osnovne zaštite koje smo učinili i oslobađanje tog prostora jer smo morali da uklonimo garaže i sve što je bilo tamo nepotrebno, došli smo do tog momenta kada treba ozbiljniji projekat, kada treba rekonstruisati Miku i postići da to bude zaista turistička atrakcija. U tu svrhu posebnu zahvalnost dugujemo gospodinu Maršalu iz Jerusalima koji je donirao 3000 eura, dakle opština je otvorila namenski devizni račun na koji će da legne tih 3000 eura i bit će potpuno iskorišteno preko muzeja za dalje radove na rekonstruisanju ovog objekta. To je samo takođe mali deo posla koji treba obaviti. Nadam se da ćemo u budućnosti naći sredstva i razumevanje pre svega i kod Ministarstva kulture, jer je ovo zaista, kao što rekoše arhitekte, praktično jedinstven objekat na Balkanu. Pirot ima jaku volju i kompletna opština stoji iza toga da se to rekonstruiše, da se odvoje pare iz budžeta i preko muzeja ćemo naravno učiniti sve što možemo da u nekom doglednom trenutku na osnovu projekta koji će uraditi po smernicama Zavoda za zaštitu spomenika i ostali stručnjaci ovo otrgnemo od zaborava i pokažemo da je Pirot multikulturalan grad, grad koji prihvata sve, koji ima dobru volju da o svima koji su živjeli u njemu ostavi trag i nadam se da ćemo u tome uspeti. Pozvaćemo i vas, naravno, da pratite sve što se radi, jer je veoma bitno da se to publikuje i da se čuje ne samo u našem gradu, nego širom Srbije, pa evo, vidimo da je svet mali i širom sveta.